period visokih temperatura, ali mnogi naši sugrađani se ipak pripremaju za zimski period i u ovo vreme, čini mi se, aktuelna je nabavka ogreva za zimu, jesmo u pravu? Jeste, u pravu ste, već se interesuju dosta ljudi, čak neki ih kupuju. Evo, jutro 100 čovjek bio pitao za 10 tona, za njega i za brata 5 tona iz Selevca. Interesuju za drva, isto smo izmirili, dobar deo penzionera, ne dugujemo 10%. I ugalj imamo na stanju. Koji vrste uglja imate sad? Sad trenutno imamo na stanju stanari komad, stanari kocka, imamo dunavac, onaj iz Kovina, i imamo pljevaljski ugalj, kamen, mrki ugalj, što mi zovemo. Kakve su cene ove godine u odnosu na prethodne? Niže su za 2000 dinara. Niže prošle, je? Da, da. I evo kažete, imate od jutros interesovanje za po 5 tona. Koliko se kupuje uglavnom? Koliko se pa smanjno se prodaje uglje iz razloga toga što je prošao gas. Ipak je gas gospodsko stvar, a i ugalj je najjeftiniji. Ako ima ljudi koji vole, a neko ne može dobiti gas, ko nije legalizovao kuću, i onda dalje teraju na ugalj i drva. Dobro, cene uglja, drveta, kakve su, kažete, niže su? Pala je cena i drva, za 2000 je pala cena drva. Da, u odnosu na prošlu godinu, kakve su bile cene? Da, da, sad, niže. Da, niže su, 8000 sad je metar, 7,5-8000 da, metar drva. A ugalj? Koji je najskuplji? Najskuplji je ovaj pljevaljski 22.000. A verujem da se kupaju ovi koji su cene nešto niže? Niže, o 16.000 ovaj kovinski ugalj. Ovaj taj, uglavnom. Da, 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 da. Ali osim ogreva ovde na stovarištu imate i građevinski materijal. Imamo. Sezona je, kako ide, prodaje, šta se kupuje? Pa ide, manje je prodaje nego prošle godine, da budemo iskreni. Imamo blokove, imamo crep, imamo cement, beomal, šljunak, pesak, građa, OSB table. Pelet držimo isto od ogreva, njega je zaboravio pomenut malo pre, i tako. A što se peleta tiče, se kupuje i kakve su cene? Pa pelet prodali smo juče dosta, prodali smo pola šlepera, da, ide dobro. Da. I cene su isto niže za 50 evra od prošle godine, a kada po paleti. A kada govorimo o građevinskom materijalu? Tu građevinski materijal isto je pala cena dole. Dakle, sve ove godine su pale sve, cene, sve kod vas cene, mogućnost plaćanja da. Može da se plaća. Pa plaćamo i dajemo i na rate, dajemo i na dogovor, i na penzionerima dajemo na 8-10 rata drva i ugalj, kao i ovih godina, 12 čak rata smo davali.